Ladno sam postao Blaze, ljudi. Tek mogu da bacam i fireballove. U ovom videu svakog moba koji ubijem, ja postanem taj mob. Obavezno ostavite like, obavezno ostavite subscribe s uključenim notifikacijama za još ovakvih videa. A sada uživajte u videu, hajde da probamo 4 lajkova. Znači, svakog moba kog ubijem, ja postanem taj mob. Ok, uvek sam teo da postanem krava, tako da hajde da ubijemo sada kravu. Ok, hajde, idemo da ju ubijemo do kraja i sada ju ubijem rukama, što je možda jako, jako sporo. I evo ga, sada sam postao krava. Pogledajte ovo sada, nije identitet krave, pogledajte kakvu ruku imam i ovo je bukvalno previše zanimljivo. Imam samo koliko 5 srca, oh my god, ne. Ok, ništa, sad kao krava idemo ovako da srušimo ova drva i zamislite kad budemo ubili recimo Ender zmaja, koje ćemo sve mogućnosti da imamo i šta ćemo sve moći da radimo. Čekajte, sačekajte malo, samo malo, znači ovdje imamo Iron Golema. I bilo bi dobro kad bi ubili Iron Golema jer onda ima da budemo preki. Ok, pogledajte me, bukvalno sam krava. Ok, kao i uvek pravimo odma bolje ove tulove. Idemo ovako i idemo da uradimo ovo. Ok, bum, 1, 2. E, a kako bi bilo kad bi ubio villager? Ok, dođi vam villager. Ok, idemo 1 udarac, 2 udarca. Ok, ajde 3 udarca, 4 udarca. I ok, evo ga, sad sam postao villager. I sada imam normalno ono srca, imam 10 srca. I bukvalno sam iste visine kao i Steve u Minecraftu, što je jako, jako dobro. I ovo je, da kažemo, najbliži oblik onoga šta mi jesmo zapravo. Tako da ovo će da bude najlakše da se ubije Iron Golem kao villager. Jer kao, ako mu udari jednom sa kravom, ja sam gotov. A ako sam Iron Golem, bukvalno mogu da, znači ako sam villager, mogu da primim par hitova. I samo da setujem ovdje spawn point. Ok, zašto ne mogu da setujem spawn point? Ok, evo ga, setao sam spawn point. Ja nemam ruke, jer mi se ruke drže ovako. Kokoška, ok, nećemo da udaramo sad još kokošku. Idemo da nađemo Iron Golema. Čak imamo i ovo ovdje. Ok, ajde da vidimo šta ovdje ima unutra. Ili ima nešto od irona? Ima 5 irona, perfektno, ljudi. Ok, ovo je jako, jako cool. Gdje je sad Iron Golem? Evo ga, ovdje je naš prijatelj. Ok, prijatelju, ja se stvarno izvinjam, ali morat ću da te ubijem. Znači, morat ću, stvarno želim da postanem ti. Ok, idemo ovako, idemo da ga udarimo. Ok, prati nas, idemo 1, 2, 3. I sad stvarno izvini, ali šta da ti kažem, znači morat ću da ubijem. I hajde da vidimo kako će izgledati kada postanem Iron Golem i koliko Iron Golem zapravo ima srca. Znam da Vider ima najviše bukvalno srca od svih mobova, tako da ukoliko ubijem Videra, ja mislim da ću imati najviše bukvalno srca. Međutim, ok, Iron Golem ima 20 srca i pogledajte me koliki sam, ljudi, ja ne mogu da verujem. Gledajte ovo, koliko sad imam, imam 9 irona. I gledajte koliki sam, čoveče. Ok, ovo će jako dobro da dođe. I gledajte kakvu ruku imam, ja ne mogu da verujem. Ok, ništa, ajde ovo sad uzmemo ovako i da napravimo odmah ovo. I treba nam odmah jedan pickaxe isto također. 2, 3 i treba nam jedna kofa. Ok, ukoliko budemo išli u nether, što ćemo morati, jer kao moramo tamo da ubijamo sve ljude u netheru. I ok, ajde, idemo da vidimo da uđemo dole u cave. E sad, da li je pametno da ulazim u cave kao Iron Golem? Pa ne znam koliko je to pametna opcija, tako da mislim da ću morati da se pretvorim nazad u villagera, tako da idemo da ubijemo villagera. Ok, ajde dođi vamo. Inače, svi identiteti su nam sačuvani i imamo pravo tokom videa 3 puta da promenimo identitet nazad. Znači, sad ću vam pokazati kao što vidite ovako i mogu da promenim sad identitet nazad, ukoliko naravno budem želeo i imam pravo to 3 puta da uradim tokom cijelog videa, tako da to moram jako pametno da koristim i da koristim samo kad mi je potrebno. Tako da, ajde idemo sad dole u cave i hajde da vidimo kako će biti kad budem ubio tipa zombi ili nekog drugog moba, tako da ajmo dole u cave. Ok, kopamo irona, ljudi, inače smo u malo staroj verziji, tako da zato imamo ovako ovdje iron ore i evo ga zombi. Sad, da li je pametno da postanem zombi? Ajde, čekajte da vidimo. Ok, idemo da ubijemo zombija. Set the identity to zombie. Ok, sad sam zombi i kao što vidite, zombi ima isto kao i mi, znači kao Steve, što je jako, jako cool i iste smo veličine. Sad, zašto me ovi dalje napadaju? Da li mogu, koliko sam zombi, da me zombi ne napadaju? Ili ostali mobovi? Ok, sad ćemo to da testiramo, taj mit, i da vidimo da li je to tačno. Tako da, ajde da pokupimo što više irona možemo i zamislite sad da me ne ajde da ubijamo creepera. Jao, sad ćemo da postanemo creeper. Jel imamo mogućnosti creepera, ljudi? Jel imamo mogućnosti creepera? Da li mogu da eksplodiramo? Ok, vjerovatno da ne mogu, ali zašto nisam postao creeper, čovječ? Ok, nisam ga ja ubio. Nisam ja ubio creepera, zato i nisam postao on. I evo vidite samo ovaj spider da napada, što je jako, jako cool. I jako se dobro držim što se toga tiče. Ja ne mogu da shiftam, mogu da crouchom kao zombi, ali ne vidim nikakvu razliku kada stisnem crouch, što je jako, jako loše. Tako da, ajde da pokupimo koula. Ok, imamo 6 komada. Ok, ljudi, ok, ovo je jako, jako cool. Imamo još irona ovdje. Ok, super, jel ovdje ravine mi se to čini? Ok, ne, tamo je dole još zombija. Vajdemo, ovaj zombi neće napasti.
ili hoće. Nemoguće. Znači, zombi me samo napadaju, čak i ako sam ja zombi. Znači, ne mogu da verujem. Znači, da li stvarno to radite? Ja ovdje imamo lavu, ok. O, ne, nije dovoljno lava da se napravi portal. Ja čak nemam ni vodu. Ništa, idem da napravim, znači da uzmem vodu i da se vratim dole da napravimo nether portal ovdje unutar cave-a i da idemo polako da vidimo šta se dešava to u netheru i kako bi bilo kad bi postao blaze ili neka druga životinja. Ok, ljudi moji, prolazimo kroz portal, uspjeli smo da napravimo sve što nam je potrebno i ok. Evo nas, sada smo ovdje u netheru i mi smo i dalje zombi i vamo vidim pigmena i ne znam da li je pametno njega da ubijem i ja čak idem i stridere. Ok, ovo je cool, ajmo gore vamo da se popnemo prvo. Ok, treba će ovo sve da pretvorim u wood. Ovo će da bude zeznuto malo. Ok, ovi pigmeni me neće napasti što je jako, jako cool, ali kad bi ubio onog stridera tamo koji ide po lavi, kako bi to bilo dobro, ljudi moji. Ne, ovo će da me napadne, ovo će da me napadne. Ok, ok, neće. Ej, ajde, da se vratimo ipak dole da probamo da ubijemo ovog. Ok, ajde priču ovako ovdje i ajde napadni me ili ću probati. Jao, ja gorim u, jao ljudi, kako sam ja budala, ajde da probam da ubijem ovog. Čekajte, ajde da probam da postavim Iron Golem. Ok, Iron Golem neće umreti u vatri, valjda, nadam se. Znači, nemoj da umreš Iron Golem, nemoj da umreš Iron Golem, molim te. Ok, znači, ajde, molim te, ostavi mi dva srca. Ok, dobro, znači, iskoristili smo jedno menjanje identiteta tokom videa, znači imamo još dva puta. I kako sam uspio da se zapalim, ja stvarno ne mogu da verem. Ok, ajde udarimo ovog, ok, jesmo jednom i drugi put. A još jedan udarac, mislim da je dovoljno tri udaraca da ga ubijem. To je to, sad sam strider, sad mogu da im povodi. Oh my god, sad mogu da im povodi, gledajte vi ovo. Ovo ima samo u mom videu, ljudi. Ovo ima samo u mom videu, ljudi, ja ne mogu da verujem. Oh my god, ok, ovo je jako, jako cool. I strider koji jede hleb, pa gde to ima? Ok, sad to mogu da trčim po lavi, da idem po lavi, sad će da mi bude sve bukvalno 10 puta lakše i mogu lagano da pronađem Nether Fortress, tako da idemo to da uradimo. Ok, bukvalno, evo ga, došli smo dole kao strider do Fortressa i ovdje imamo još nekih stridera, tako da ajde uđemo u Fortress i sad moram da se penjem do gore. I ja ne mogu da skočim ni jedan blok, sad mogu samo jedan blok pošto sam ovaj strider. Ok, vamo vidim u daljini blazeove, tako da ajde prvo da ubijemo blaza i idemo da vidimo šta ćemo moći kao blaze da radimo. Ok, evo ga ovdje, idemo da ga hitujemo jedno, ne, aj bolje vamo ovaj blaze da ubijemo pošto ono i tamo leti. Ok, ovo me sve ispromašivo. Ok, ajde tebe ćemo da ubijemo. Ok, par hitova sam ga udario. Ok, to je to, sad sam postao blaze. Mogu da letim, ljudi, gledajte, mogu da letim. Ja ladno letim jer sam postao blaze. Ovo, ljudi, ima samo u mom videu, pogledajte, mogu leteti ladno. Ok, ne mogu da verujem. Ovo je pre cool, ljudi, ovo definitivno zaslužuje like i definitivno zaslužuje subscribe za bližnje notifikacijama. Oh my god, ljudi, ja stvarno ne mogu da verujem, da ću dobiti damage u lavu kad uđem. Ok, neću, mogu da letim kroz lavu. Čak, evo ga još jedan fortress. Oh my god, ja ne mogu da verujem, ljudi, koliko je ovo dobro. Tako da, ljudi, nadam se da ste uživali u ovom videu. Mogu da bacam i ovo. Mogu da bacam ovo, da kažem ja. Oh my god. Tako da, ljudi, ukoliko ste uživali u ovom videu, obavezno like, obavezno subscribe. Ja sam bio Luxi, a mi se vidimo u nekom sljedećem i uživajte. Pozdrav.